Mozartova kompozicija Mala noćna muzika u izvođenju swing ansambla bila je uvod drugog koncerta festivala Eufonija koji se održava u Šidu. Organizatorima se na pozivu i poverenju zahvalila Jelena Stanić-Stefanović, flautistkinja ovog sastava, koji čine i violinistkinja Tijana Milanković, violistkinja Nevena Kostić i violončelista Filip Tomić, koji je ovom prilikom predstavio ovaj mladi ansambl. Večeras je publika mogla da čuje nastup ansambla swing, jako mlad ansambl, evo, nastao toku ove pauze vezane za koljonu, tako da dosta muzičara jeste bilo možda malo slobodnije nego inače i onda iz tog nekog viška vremena, a i želje za nekim zajedničkim muziciranjem su se skupili ljudi koji u tom trenutku su bili u Kragujevcu, međutim evo Tijana je iz Sremske Mitrovice studirala u Novom Sadu, Nevena je trenutno na studijama u Novom Sadu, Jelena i ja smo u Kragujevcu. Tako da naš se igrom slučaja na jednom projektu u Kragujevcu gdje smo zajedno svirali i on tuda ideja da nastavimo dalje. I eto, ko se rekao, jako mlad ansambl, ali polako pokušavamo da stvorimo neki repertoar i koncerte iza sebe i za sada sve ide kako treba. Swing ansambl je po prvi put gostovao u Šidu i publici doneo divne trenutke uz kompozicije omiljene svevremene klasične muzike. Jako lepa atmosfera, publika je izuzetno lepo prihvatila koncert, a na repertoaru je bila muzika koja je, da kažemo, poznata svim slušalcima, ne samo onim pravim ili većim ljubiteljima klasične muzike, tako da to bi nazvali nekom popularnijom klasičnom muzikom, dela Mozarta, Čajkovskog, nešto pored, u koncertnim salama možete čujete i na televiziji, kao neki soundtrack filmova, o reklamama, tako da nešto što svako prepoznao kada je čuo. Poslušati ovakav koncert uživo jedinstveni je doživljaj, a upravo to je misija festivala, približiti publici svetske klasike, popularnu muziku i predstaviti sjajne domaće akademske umetnike.